Aleksandar i ja danas isprobavamo kineske grickalice, kupili smo ovo nešto roze. Imamo šta je ovo nešto slatko od jagode, da. Imamo ovo nešto, pojma to, ne čips, znam od čega je. To. Imamo nešto ljuto, kažu da je baš ljuto. I je ovo nešto sa krabama. Da. I naravno kolačić sreće za kraj. Da. Tako da, šta ćemo prvo? Ne, slatko na kraju, znači slatko na kraju, očkrovo. Ajde. Kad bi Aleksandra znala da otvori. A što imaš tu toliko? Nije mi se svidao tvoj miris uopšte kad si pomeri sam. Nisam oduševljen. Da, baš moj tvoj miris. Ajde, tvoj, otvori. A što toliko izlazi? Što ovo kamenje? Ovako kamenje, izgleda. Ko kamenje. Ko čeke nagice. Nemukus, meni ovo nemukus. Ukus kokica. Ukus kokica? Da. Ne. Meni je ovo jako zanimljiv ukus. Nije ružno, realno 6 od 10, 7. Da, 7 od 10. 7 od 10, nije preko sedmice. Da ćemo ga okay. Baciti u kant, hoćemo. Hoćemo. Znači, ove neke krabe jedemo. Keba kraba, hajde. Da, ajde, da jedemo keba krabu. To nad dom ovo je sunđer, bo kod skadova je sunđer. Ooooooo! Što je bilo? Kako si vratio ovo? Znaš, aj pomiriš. Ne, da mi udrošu nos, ne mi udrošu nos. Pomiriš. Ovo smrdi kao moje dupe posle treninga, brate. Ovo se osjeća na mačiju hranu. A nije mačija hrana, ili jeste mačija hrana? Jedu. Moguće da jeste. Nemam ukusa. Ovo je bezukusno skroz. Vidi se da je kinesko. Ocena 0 od 10. Da, nema ukusa. Nema ukusa, tako ne mogu da ocenim. Ali zato ovo je ono što ja najviše volim. Ljuto. Probamo ljuto, ja mnogo volim ljuto i mnogo volim da mi gori želudac. I mnogo volim da plačem dok je ljuto. Ti voliš da plačeš, tako. Znaš, samo se ti sekundi. Ovo je isto miriše. Na šta miriše, na ovaj, na mekšivač? Miriše na smrljive noge. To nema nikakav ukus, ništa. Ljutkasto je, ali nije strašno. Čak nije ljutkasto. Razočaran sam u život, u porijeklo, u život, u pare. Sve sam razočaran, ovo je bezobrazno, i to sam se najde kao čovjek. Vidi ovo ljuto, ovo vrati nije. Jeste malo ljuto. Šta je? Ljudi, kunila sam nije ljuto uopšte. Nije ni približno nudlama koje smo jeli. To uopšte nije ljuto. Ali jeste ljutkasto. Uopšte nije ljutkasto. Jeste ljutkasto. Meni nije uopšte. Ja bih volila da nas ovo sada ne razočara. Šta je to, jagoda? Da. Ajde, otvori se čovjek. Sezame, otvori se. Šta je bilo? Ovo se osjeća lepo mi više. Ovo se osjeća veštačka jagoda. Se osjeća baš ovako veštačka. Baš se osjeća veštačka jagoda. Uuuu! Ovo nisam očekivala ovako. Tvoje guze. Ovo je bezukusno. Pa to nema nikakav ukus. Nemo koronu ti ja. Ne. Bombone koje su bezukusne. Ovo je jedino kao nešto, kao i... Ovo prvo je bilo ukusno. Znači ovo sve, ovo ostalo 0 od 10 zato što su bezukusne. Ništa, ako lače sreće i da me sreća potera, bar imamo želju. Samo da mi kažem da neće imati veliko gradi ovdje. Ima dana kad ti deluje da je sve mučenje, ti dani će brzo proći, bitno je da ne odustaneš i veruješ u sebe. Hvala ti puno. Hvala ti, druže moj. Organizuj romantičnu večeru, bit će ti divan dan u tom životu. Možda bi nekad organizaš romantičnu večeru? Pa, da, pošto ti meni nikad ne organizaš. Nisi zaslužila. I šta ti nekada je bilo najbolje, meni ovo, meni se ovo smučilo sve. Hvala bih sveća. Hvala čeća. Dosta. Šta ćemo? Gas. Pa? Gas. Ako vam se svidio klip, bacite like, share i subscribe, nemoj da me udaraš više. I zapratite nas na Instagramu vuk.donja.aleksandra sa 2 A! A, mi što su jedna lepo, 2 A! E, čao!